Mnogi ljudi provode puno vremena pred ogledalom, naročito žene, jer misle da će šminkanjem, puderisanjem, čupanjem obrva itd. da budu lepe žene. Takođe, mnoge žene posećuju takozvane salone lepote, gde ih tamo specijalni stručnjaci doteraju, šminkaju, puderišu, manekenišu itd. i oni misle da će biti lepe. U stvari, to je skroz pogrešno, uopšte neće biti lepe, samo će da dobiju veštačku farbu po licu koja će zapuši pore, da koža ne može da diše i tako će samo da učine da koža stari i da one budu i da izgledaju starije nego što jesu. Da bi žene bile lepe, treba da se pokrenu posebni mehanizmi koji postoje u ženskom telu, koji podmlađuju, regenerišu i čine ženu da bude večno mlada. Ti mehanizmi se pokreću kada je žena u drugom stanju i kada doji dete. Dakle, studije pokazuju da najbolje vreme da žene budu majke jeste između 19. i 21. godine, tada je porođaj najlakši. Moderna medicina je od porođaja napravila bolest i danas žene idu u bolnice da se porađaju. U stvari to je jedan prirodan proces, jedan bezbolan proces kada su žene zdrave. Dakle, nešto potpuno prirodno što vidimo svuda u svetu, među svim živim organizmima. Ne samo da je prirodni porođaj i zdrav porođaj nešto bezbolno, nešto prijatno, studije pokazuju da veoma često kod zdravih žena porođaj bude organizmički, dakle žene prilikom porođaja doživljavaju orgazam. Dakle, žena što više rađa, što više doji, pokreće posebne mehanizme u svom telu da bude lepša, mlađa, snažnija, jača, zdravija. Tako da, najbolje bi bilo da, umesto što posećuju salone lepote, devojke dođu na selo, tu ima puno domaćina koji su neoženjeni, koji još uvek se drže starih principa, zdravog života, priroda. Dakle, da dođu lepo u selo, da nađu dobrog menadžera, navodadžiju i da se udaju, da budu princeze, domaćin će sebi obezbedi. One će da budu princeze, domaćice, da uživaju sa decom, neće imati ništa specijalno teško da rade i bit će mlade, dugovečne. Dakle, kao što su bile naše bake, i to je pravi recept za lepotu i zdravlje, i onda ćemo imati zdravu i snažnu državu, i imat ćemo srećne ljude, jer sreća se meri brojem prijatelja, a niko ne može da bude tako dobar prijatelj kao što su naša deca. Dakle, 2 u 1, puno prijatelja i dobro zdravlje.